Hoda, kako može se igra u dve predstave u isto vreme? Pa ako ne razmišljaš, može. Nisam ja doveo do te situacije, ali... Mislim, ja sam kriv što nisam otkazao jednu, ali... Pošto sam odgovoran čovjek, ja sam prihvatio da igram obe. Pa, znaš kako, pozvao sam, nažalost, mog pokojnog kuma Nešu. Pitao sam ga oko pet popodne kad sam rešio da ipak igram obe. Kume, šta radiš? On kaže, pa ništa. Pa, ajde, rekao da se nadam, šta je? Ništa, ništa, rekao, dođe. I kad smo se našli, ja mu kažem, on je pobeleo, nema problema, bre, šta ti ima, nije važno. I odemo do Zvezdare, gde ja imam prvih tri ili četiri scene, onda nemam do... Imao sam jedan prolaz samo pre pauze, pošto ta predstava Grobljanska imala pauzu, a ovde nemam prvih 25 minuta u ovome... U Bitefu smo igrali Ona voli mambo, jeli? I nemam to. A si, si. Da. I dogovorimo se da oni kasne, recimo, jedno desetak minuta, mi počinimo na vreme i ja sam u kolima preslačio. Ja sam bukvalno stigao na šlagbord. Pap, ulazim, odigram ovo, nisam se klanjao u Bitefu, ovi puštaju drugi deo predstave, ja stižem. Dok se tu događalo, sam bio miran relativno. Posle toga sam bio malo nemiran, ali... A ne, meni je to uvijek bilo, kod vas glumaca, ono, koliko imate teksta u glavi, to je jedna predstava, druga, treća, evo sad iz jedne se isključiš, pa... upadneš u drugu... A to je zanat, mislim, znaš kako, uđeš, pa dobro, to je kao što vodoinstalateri znaju šta rade. Ne, ozbiljno, mislim, to... E, sad je pitanje samo nervnog sistema. To moraš da napraviš... Tu smo slabi. Pa slabi smo tu, ali mora da napraviš neki... Ono, mislim, ja sam bio u toj situaciji, ja sam im rekao, ili ću da otkažem obe, ili da probam da odigram obe i uradio sam ovo... Kad me je zvao Vuk Kostić na predstavu, jesu imam problem, meni drži mesto, ja sam sam sebi dosta posle 45 minuta. I kaže da meni igra ona velika drama. Aha, da, da. Kaže, moraš doći gledaš, i mnogi glumci igre, tu su meni rekli, moraš doći gledaš. Ja kažem, dobro, doći ću da gledam. Kad da dođem? Kaže, od meni ti dođi tamo na ulaz službenu 8, dobro, sad čekat ćete Bojana jer ja dolazim u 10. Kako rekao, brate, predstave u 8, kako ti dođeš, a to traje 4 sata. Ako ti mislim, nisi normalno. 4 sata traje predstava. Dobro, to je sad moj problem, ne veze, ali kao dođe čovjek na pola predstave i upadne u taj film i to završi.